Po četvrti put u Apatinu je održana audicija za takmičenje Srbija u ritmu Evrope, čije će finale ove godine biti održano u Čačku. Audicija u Apatinu održana je u Velikoj sali Doma kulture, a učesnici su u specijalnom žiriju pokazali svoje talente za pevanje i ples. Po rečima zamenika predsednice opštine Apatin Radovana Đukića, ovo takmičenje predstavlja veliki izazov i šansu za mlade apatinske talente. Četvrtu godinu za redom opština Apatin učestvuje u ovoj audiciji, odnosno u programu celom Srbije u ritmu Evrope. Ovo je veoma značajno za naše najmlađe sugrađane, gde mogu da iskažu svoje talente, svoje umeće, odnosno u pevanju i u igri i plesu. Srbija u ritmu Evrope je najveće dečije muzičko takmičenje u zemlji, namenjeno takmičarima uzrasta od 14 do 21 godine, deci i omladini Republike Srbije, koja su vrhunskog talenta za pevanje i ples. Podršku deci i omladini Srbije kroz ovaj televizijski format, najveći ove vrste u našoj zemlji, daju i ambasadori zemalja Evrope, Evropske unije, Australije i Izraela. Program Srbija u ritmu Evrope će se u 2021. godini emitovati uživo na Prvoj srpskoj televiziji.